Gospodine Kuzmanoviću, dok se čuje pesma iz slačionice Radničkog, mi krećemo u razgovor sa jednom konstatacijom posle čudnih 10 minuta, u kojima ne znam koji je razlog, su vaši fudbaleri dozvolili gostima da pokažu makar po nešto malo, sve ostalo bilo u znaku Radničkog. Na kraju 3:0, da je bilo još tri puta po toliko, ne bi bilo previše, ali da ne budemo megalomani, korak po korak, 3:3, i stićemo naravno do onoga što želimo. Pa dobro, tih 10 minuta je pokazalo sigurno kako je ekipi se radi. Mislim da se ekipa Moravci Predejana možda u nekim pričama i bez nekih ozbiljnih razloga možda i podcenjuje. Radi se o jednoj ozbiljnoj ekipi, iskusnoj ekipi, ekipa koja zna da igra, ekipa koja je došla ovde i odmah u prvih 5 minuta, 10 minuta poželjela da igra i pokazala da se radi o ozbiljnoj ekipi, kao što kažem, ali isto tako sav ostali tok utakmice pokazao da je Radnički jedan lider sa pravom i da rezultat je nekada sa jednim golom, sa dva, tri, da je bilo više, isto ne bi bilo zasluženo, ali mi smo apsolutno zadovoljni da smo i te golove postigli iz lepih akcija i da na kraju ko je odlučio da dođe da gleda utakmicu danas u nedelju, da je imao i zadovoljstva nekog i da nešto i vidi. Upravo to, lepo popodne. Bilo je dosta prilika i ono što je dobro to je da se ekipa nađe, da se fudbaleri nađu u tim povoljnim prilikama. Sad ponekad koncentracije ili ne znam šta drugo doprinese, ali smo gledali jednu produktivnu igru, da tako kažem. Pa svakako, naš posao je da te igrače na neki način stvorimo uslove da dođu u te šanse. Na dan najteže je na kraju dati gol i zato igrači koji daju golove su i najskuplji na tržištu. I na kraju taj gol odlučuje da li osvajaš 3 boda ili ostaješ bez bodova. Sigurno da mi smo kod danas postigli 3 gola, mogli smo i više na osnovu šansi. Raduje, ponavljam, ovo je da se složim s vama, to što ulazimo u šanse, stvaramo ih, kažem, možda na nekoj sledećoj utakmici bit će samo 1 gol, na nekoj će biti 5, ali mi ne možemo da ih da utakmicu posmatramo na način da li je i koliko golova postiglo, nego na način kako se došlo do tih šansi i do tih golova. Raduje da je to bila dosta osmišljena igra, sigurno da ima uvek prostora da se napreduje, ali ponavljam, u ovoj ligi mislim da smo najozbiljnija ekipa, da igramo najbolji fudbal i da prosto smo zasluženo na ovom mestu u kome se nalazimo. I samo još jedan detalj, na kraju prošli ste neokrznuti, da tako kažem, pred derbi protiv Tabane Trgovački. Uz sve to niste imali danas Stojkovića, Cvetkovića, Petrovića, Tolića, da ne nabrajam, dakle, a sa druge strane nema povređenih, nema žutih kartona, tako da i to je još jedna vrednost meča. Da, kao što kažete, nismo izgubili nijednog igrača danas na ovoj utakmici, svi su tu. I ova utakmica pokazuje da imamo veliki broj igrača na koje možemo da računamo u svakom trenutku. Danas smo bili bez standardnih Cvetkovića, Ace Stojkovića, Petrovića, Mitić Petra i Tolića i tako dalje, ali i ovi koji su izašli na teren su apsolutno se uklopili u neki plan igre rada i to sigurno je već prepoznatljivo. Ali kao ponavljam još jednom, uvek ima prostora za napredak, tako da i mi smatramo da možemo i bolje da igramo i treba bolje da igramo, ali i ovo kako igramo dovelo nas je na mesto na kome se nalazimo, a to je već da poslednjih, ja mislim, 4, 5 ili 6 kola smo lideri šampionata.